Draga Anđo, bela rado moja, niti jedem, niti pijem, niti sam budan, niti spavam. Ti reče da te čekam, i ja čeko i ti ne dođe. Danas sam posekao topolu i sve oko topole. Nemoj, Anđo, da me tražiš, ni živog, ni mrtvog. Kome si dala vreme, decu, pažnju, život, tom ostavi svoje koske. Ja sam propatio oko kuće bez tebe, ali kad nisam imao tebe, ne treba mi ništa.